Evo, okej, priđi ovo do mene. Neš biti ništa. A, gleda, otvora kantu, jebote. Ja se zbog ne vidim. Evo, pomoću ti ja. Evo, aj prođe. Vraća se nazad. Čekaj, aju, ne mogu tamo poslije s njom ništa raditi. Samo ako možeš sa grabljama radi. Između onoga sa grabljama Ja. plastični. Samo na grablje daj. Sam počas. Neće se baš, Četine bo neće. Bježi. Aha. No, ništa, sad joj možete slikavati koliko hoćete. Samo da Gdje je ova banda? Tuki, mam, Ujebote, koji je model? Dej, prebacio čest, nolika se ti Ništa ne izmotala. skira, ona je sad moja.